Nikad nemoj da se vraćaš, kad već jednom u svet kreneš. Nemoj da mi nešto petljaš, nemoj da mi hoćeš, nećeš. I ja bežim bez povratka, nikad neću unatrag. Šta ti znači staro sunce, stare staze, stari prag? Tu je ono za čim može da se pati, tu je ono čemu možeš srce dati. Ali ako se ikad vratiš, moraš znati, tu ćeš stati i ostati. Očima se u svet trči, glavom rije mlako veče. Od reke se dete uči ka morima da poteče. Od zvezda se dete uči da zapara nebo sjajem. I od druma da se muči i vijuga za beskrajem. Opasno je kao zmija, opasno je kao metak, da u tebi večno klija i čarlija tvoj početak. Ti za koren nisi stvoren, ceo svet ti je otvoren. Ako ti se nekud žuri, stisni srce i zažmuri. Al kad pođeš, nemoj stati. Mahni rukom i odjuri. Ko zna kud ćeš, ko zna zašto, ko zna šta te tamo čeka. Ove su želje uvek belje kad namignu iz daleka. Opasno je kao munja, opasno je kao metak, da u tebi večno kunja i muči se tvoj početak. Ti si uvek krilat bio, samo si zaboravio. Zato leti, sanjaj, trči, stvaraj zoru kad je veče. Nek od tebe život uči da se peni i da teče. Budi takvo neko čudo što ne ume ništa malo, pa kad kreneš, kreni ludo, ustreptalo, radoznalo. Ko zna šta te tamo čeka, u maglama izdaleka. Al ako se i pozlatiš, jer sve teško gorko platiš, uvek idi samo napred. Nemoj nikad da se vratiš.